glavi, onda da duo, da je bude spreman za svaki napad i za svako pitanje. Ja to nisam. Ja sam spontana. Pa šta bude, bude, boli me kurac i to ode. Ja vidim, ljudi se tresu, brate, kad su ovi klipovi i te gluposti. Šta, druže, pa si rekao, rekao si, pa svesna si da te snima ovo non stop. Normalno. Mene opušta. Pa, brate, mislim, ne razumem te. Jebem ti čoveka koji ne stoji iza svojih reči, brate, stavalo. Pa to su ti 90% od ljudi. A ja nisam razumela pojentu jučer, a čemu ona da skače protiv... Što je se uopšte upetljala kod Rešičke? Ne znam, a znam pritom da... Da je gotivi. Dobre, ide da je pita stalno što da radi, da se konsultuje. Pa sjećaš se kad sam ja, kad smo se ja i ona distancirala, da je non stop visila kod Rešičke. Dok nije prešla kod Rešičke. Ma da bre, se sjećaš bre kad je bilo ono sa Franom, da je Sandra išla da je teši, da je pričala sa njom i sve, meni nije bilo do života. Sjećaš kad, kad su je zamerali? A matorina se drugarica, ono, mislim, mene bolio kurac. Nemam pojma. Svakako, ja verujem da, mislim, ne znam, ali mi to liči na Rešičku, on to kao nešto za stolom da je rekla i to. I da ti ja nešto kažem. Zaborav pišti, opet propala. Sandra, Sanja je stala ispred Sandre i počela se krsti kleti. Da je ova to rekla. A meni je hit bilo. Stoji Sanja ovako. Sanja će kunje laže hladno kad ti normalno. Pa za ovo, stoji Sanja ovako, a Reška došla ko hoće da se tuče sa Sanjom. A mi vam govori, jo kad je Sanja zdrma ova ustat neće. Ne, jaka. Piša, jo kako čemer. A Sanja ovako izgleda ovako vitka na ovam. A ja sam gledala kad će Sanja ovako zamah, da bude smackdown.